Mislim, nemamo, mislim, nikad ušao. Nismo mi neki poljoprivredni kombinat, nego pozorište. Nemate, a? A šta piše ovde? Jel ovde piše pozorišni sindikat? I stvarno piše. Viš koliko je nebitan kad ni ja nisam znao za postojanje istog. Nema veze, ali ja znam. A znaš zašto znam? Zato što ću sada da ti predstavim, evo vidi, moj plan na rate. Kakav plan na rate, dušo? To ti ovako. Ti sad lepo ideš, obučeš se kao čovek, spremiš se, odeš tamo, učlaniš se u sindikat i mi onda sve kupimo na rate.